Ova lepa dama koju ćete za koji sekund, zahvaljujući kameri 99... A nisam ja? A nisi ti? Ti si Versaćev unuk, ne upadaj mi života ti u priču. U ovom momentu se osjećam kao dama. Kao što rekao u prethodnom izlaganju, ova divna dama, prelepa dama koju ćete imati prilike da vidite za koji sekund, zahvaljujući kameri 99, je unela sunce i radost u moj život. Mirjana Pejić. Miro, dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla. Lepa. Pa baš nekako lepa. Nek smo rekli. E, hvala što si bila sa nama. To bi bilo to. Reklame, da. U pitanju je salon Mirjan. Ona će nam, Mirjana će nam o tome mnogo više reći. Ja želim da kažem ovako iz svog ugla, s obzirom da je ona ne prijatelj emisije, ona je moj lični prijatelj. E, nek si ga rekla. A, jesmo rekli da je lepa. Nek si ga rekla, ali da kažemo da i mene prati na Facebooku. Pa dobro, hvala što si ima dosta slobodnog vremena. Hvala tebi. E, ako se ne izljubite, mislim da smo radili. Znači što na kraju, da znam. Evo, vodit ću to. Pomeri se malo. E, čestitam. Čestitam! Šta da ti kažem kad sve znaš, osjećam dušu rastara. U ime vlade Srbije, u svoje lično ime vam čestitam. Mi se pratite i na Facebooku, jel? Pa malo i s drugim ljudima da se ljubim, samo s tobom se ljubim. Joj Bože, da, to ti baš dosadilo. Na putu za ludilo. Kao što rekoh. Ono što je, što bih ja u stvari želila da podelim sa vama gledaoci, svi se onako kuburimo sa raznim stvarima, da li je u pitanju kilaža, zadržavanje tečnosti u organizmu, svaka žena, a boga mi muškarac, u njen salon dolaze muškarci, vrlo zgodni muškarci. Bio sam. Kad kažem zgodni, ti kažeš bio si. Pa zato što sam jedan najzgodniji muškarac. Jeste, jedan od najzgodnijih, mada je bilo i drugih zgodnijih. To što ti imaš drugu percepciju stvari, to je... Dobro, sad sam bila kao dočnog lekara, tako da... Nisi te sutra u 12. zakazano. Stižu rezultati. Ukoliko mi dozvoli da završim... A neću, da. Venus i Zerona su dva lasera koja su unela, zahvaljujući lepoj Mirjani, zaista radost u moj život. Imala sam, prvenstvo što me ima, što bi naš narod rekao, i što definitivno podižu tonus koži, iako sam... tinejdžerka bila nedavno. Sem toga i oblikuju telo, gojimo se na različitim mestima. Ono što je jako bitno, bar u mom slučaju, a pretpostavljam, dragi gledalci, da i vi imate mnogi od vas sličan problem, to je zadržavanje tečnosti u organizmu, što uopšte nije zanemarljiv problem i čak podrazumeva korišćenje raznoraznih antibiotika. Ja sam se svega toga rešila i Zerona i Venus, zahvaljujući moje lepoj Miri, su doneli u moj život svetlost u kontekstu za mnogo bolje osjećam, mnogo bolje izgledam i hoćeš li se ti sad nadovezati, sem što sam ti stvarno zahvalna što si ovde i što ćemo neke stvari i neke čarolije podeliti sa gledaocima. Venus i Zerona. Dva lasera, a ti ćeš ipak malo stručnije. Šta je Zerona, šta je Venus? Ja legnem i... Zerona ne misliš? Ne mislim, da. Zerona je laserska liposukcija na kojem je naša Zorana izgubila 16 cm za 12 tretmana. Tako da mene uopšte nemam. To što vidite ovako na TV-u, to je do vaših sluha. Kamera uvečava, da. Ali kamera stvarno dodaje od 7 do 10. Meni često 13. Čak, prosto sam čak i više. Pa ne, ali sad ako ćemo ozbiljno, zaista kamera dodaje od 7 do 13 kg. U mom slučaju nekad 15. Prosto. Tako me majka rodila. Zerona je laserska liposukcija kojom se gubi od 2 do 4-5 cm u obimu, sve je to individualno. I Venus Legacy koji zateže kožu, rešava problem celulita. Malo li je? Jeste, preoblikuje telo, skida taj deo sa bokova koji na žene obično muči. Muči, ja. Muškarci, to mogu da potvrdim. Pa dolaze i muškarci, Miro, da kažemo. Pa jeste, evo, gospodin je bio pa može da potvrdi. Ja inače redom treniram u teretani, ali ono što se najteže skida, to je upravo... Taj deo sa bokova. Jeste, sa bokova. Znači možete da trenirate koliko god hoćete, imate i bicepse i tricepse. Upala mi cela organizanica. Uglavnom se ne priča punih ustavljanja, jako lepo vaspitan. Sučara mi upala, nije bila lepo pričvršćena. Pričvršćena. Ali najiskrenije, najteže se rešavamo tog predela, tako da ću ja posećivati sam red. Ali sad, realno... I nije mi otakao zub neko blizalice. Da, inače je lepo vaspitan. To sad što je pričao punim ustima, zaista nekako želi da reklama bude u prvom planu. To je ta lizalica tvog života. Tako? Da. Da, sad se ponaša i pristojno. Definitivno postoje te različite regije, je li tako?
Postoje yes. žene koje se ugoje u rukama, neko samo u stomaku, neko... No, jako je dobro što pričamo o Zeroni. Pritom, drage gledateljke, prevashodno, potpuno ona crnogorska varijanta. Legnete, taj divni zeleni laser onako bude namešten na vama, zahvaljujući divnom osoblju koje Mirjana ima u svom salonu, i pritom vam puste divnu muziku, crnogorska varijanta sa primesama egzotike. Zato što tu ima i tih mirisnih sveća. Ovaj drugi laser? Venus Legacy. Da, on je već nešto drugo. Jeste, on preoblikuje telo, zateže kožu, što će naši gledalci videti na fotografijama koje su snimane kod nas u salonu. Posle prvog tretmana su rezultati zaista jako, jako vidljivi. Zaista jesu, stvarno. Imala sam prilike u salonu da sretnem i lepu i atraktivnu Lidiju Vukićević. Rekao bi čovjek da ona ništa na sebi ne treba da radi, ali mi žene u stvari uvek treba nešto na sebi da radimo, ona je jako zadovoljna. Lidija je naša stalna mušterija. Jako smo joj pomogli u smislu zatezanja kože, pošto naravno godina je tonus s godinama opada. Ja mogu sigurno da potvrdim da Lidija ima sada noge kao jedna, recimo, 25-godišnjakinja. Divno. Da. Pa zaista. Pa kao i vi, Zorana, kad se snimete. Da, pa nek ste mi rekli, Mirjana, da od tada nekako više posećujem i plaže. Zorana, skini se. Joj, Bože, s kim ja radim emisiju. Zato ću ja nešto pokloniti našoj lepoj gošći. U pitanju je Candy firma i svi ovi proizvodi koji su ovdje kod nas na stolu su naravno njihovi proizvodi, ali ovdje da vidim da ima i kapućin, neki čupio ovo čupio mladu. Ali vidi, znaš kako, jako je lepo dok ti budeš vadio te kutije, da se ne dovežemo. Miro, ja se radujem s obzirom da je u priči taj laserski centar koji će se nalaziti u Beogradu na vodi, jedva čekam otvaranje toga i znam sa koliko ljubavi ti to pripremaš i radiš na tome. I da podelim sa vama, zaista, kada dođete u njen lokal, prvo je to jedna fantastična, divna energija. Ta dobra energija, iskreno da budem, meni je mnogo važna. Gde god otišla, šta god radila, bitno mi je da budem okružena pozitivnim ljudima. To što radim sa Nenadom, niko nije savršen, ali... Prosto isto odnosi na nju, ali prosto neke stvari ne možete zabirati kao ni neke prijatelje. E sada, to nije u stvari salon, to će biti više od salona, laserski centar, ili tako? Jeste, salon Mirjana ostaje da radi na svojoj staroj adresi. Dobro. Više ti mi reći gde Zorana neće biti, da bi ja to negdje posjećio. Da, dobro. Tu će biti frizer, manikir, pedikir, sve kao i do sad. I laserski centar Beograd na vodi, koji smo napomenuli. I verovatno još jedan centar. Isto, lokacijski će biti lociran tu negdje na Novom Beogradu. Još uvek tražimo ovaj prostor koji će moći da zadovolji naše potrebe. Da kažem, da. Ako sam dobro obaveštena, on će biti potpuno beo, jel tako? Što negdje asocira na tu neku čistoću, jel, koja čistoća je pola zdravlja. Ali dobro, vi ćete sa nekim drugim tonovima osvežiti to definitivno. Naravno. Da, moram reći da nam stiže još laser za epilaciju koji će uz jako mali broj tretmana biti moguće rešiti sa neželjenih dlačica, koji je inače prvi u Evropi koji se pojavio baš u našem centru. I tako u pregovorima smo za još neke nove lasere koji će tek doći, koji će biti bum na našem tržištu, kojih nema. Oni su definitivno i sadašnjost i budućnost, da tako kažem, naravno. Laseri. Htjela sam nešto da pitam, znam da će gledateljke zanimati. Kada je u pitanju epilacija, jer tu postoji ona neka priča da se lakše to uradi na crnkama nego na plavušama. Šta je sa nama plavušama problem, sve što smo prepametne? Je tako da tu nešto... Problema nema, Zorana. Sve je pod kontrolom. Problem što se plavuša. Ne, naš laser razume i naš plavuš. Je li nešto kao plavuše više treba puta da dođe? Ne, nije tačno. Nije tačno? Pa evo, ja pitam da bi dobila pravilno. Pa ja ti kažem koji je tvoj problem što si plavuše. Tako sve rekli. Ništa, ja moram. Da li se vi bavite mozgom? Da li tamo plavušama možda ono kao amputirate glupost? Utrnula mi je ruka držeći poklon. Dobro, bre, čovječe, radiš na sebi, bre, ideš u teretanu. Candy i ovo su 100% prirodni proizvodi, tako da... Hvala, ja sam probala ovdje dok sedim i jeste, odlični su. Stvarno, zašto da ne podvučemo da dolaze i muškarci? Jer nekad se oni libe da dođu, a u stvari, realno znam nekolicinu muškaraca koji su upravo taj sporni deo. Ja dolazim da bi gledao žene. Molim? Dolazim da bi gledao žene.
Dolazi da bi gledao žene. Boga mi zgodne žene. Emo, legno nam gleda. Yes. Vi jako lepo izgledate, očigledno, vrlo negovana žena. Koliko vi koristite sve te vaše tamo usluge? Pa ja sam sada na održavanju, pošto sam ja savršena, jel? Savršena, da. Znači, ona nema potrebe, eto, blago. Znači, nema potrebe da koristite. Pa nema. Da. Sad. Ja sam tu u početku prva dva meseca, sad samo održavam jednom u tri meseca i dobro, to je to. Dobro, sad bez sve šale. Znači, ukoliko u kontinuitetu imamo ne znam koliko tih procesa, kasnije samo sve individualno, samo znači, da, znači da, od tri do šest tretmana je neki minimum koji mora da se odradi. Aha. 12 je neki maksimum, gornji, gde mi garantujemo da ćete dobiti željene rezultate. Ja sam jednog poznatog muškarca, zaista jako veliku zvezdu, videla više puta u vašem lokalu, iako je on insistirao da dolazi tako neka čudna vremena da ne bi bio viđen, međutim, jednoj plavuši to nije promaklo. Sad ćemo vidjeti njegovu fotografiju, šalim se. Da, da. Znači, radite i te varijante, što je jako lepo, u pitanju je jedna folk diva koja dolazi kod vas. Yes. Radite zatvorenog tipa da ona ili on mogu da dođu, a da, mislim, to ostali ne znaju. Nećemo ih naravno ofirati, ali zaista se vidi na njima yes, da su... Jeste, naravno, imamo mnogo osoba iz javnog života koji ne vole da budu viđeni i onda, da, vrata salona otvaramo i van radnog vremena, pre radnog vremena, posle radnog vremena, tako da izlazimo u susret. Da. Yes. Da. Tako da izlazimo u susret. A šta je razlog, draga Mirjana, što je i jedna svetska zvezda neviđena nego dolazi kod vas? Je li to razlika u ceni, možda kada je u pitanju inostranstvo ili nešto? Pa ja mislim da je razlika u ceni i u minutaži koju mi radimo, aha, zato što mi, recimo, na tom Venus Legacy je maksimum 7 minuta. Uh-huh. Mi ga radimo od 15 do 20, zavisi od klijenta. Uh-huh. I stvarno se trudimo da posle prvog tretmana svi budemo zadovoljni. I mi, i mušterija, i mislim da je to najbitnije. Želimo vam puno uspeha sa Laserskim centrom koji će biti prvi na Balkanu. A Nenad i ja ćemo sa zadovoljstvom biti na tom otvaranju. Ja ću biti u 4 naravno. Minutu. Zato što ne želim da me niko vidi, pošto sam velika zvezda. Tako, ja, pa nisam trebao da kažem, emisija ide uživo. Promenit ćemo termin. Čekaj, ali kog dana ćeš doći u 4 minutu? Uopšte nije problem, ja ću zbog vas otvoriti u 4 minutu. Ja sam vaš vidi, fan, pa, tako da. Pa ja, da. Pa ja bih sada nju da mi nije preko stola izljubio. Ma nema veze, ajde, to je za kraj priča, pa dađu ću, ajde. Zako dobro i u ime vlade Srbije i svoje lično ime, čestitam. Vidimo se uskoro u Laserskom centru, prvom na Balkanu. Što volim da zaspim oni srkaju, oni, šta da vam kažemo? Prvi Laserski centar na Balkanu gde u emisiji Ko vam dade teret?